Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam recept za ćufte u savršenom sosu, toliko mekane i ukusne da jedva čekam da pogledate ceo recept. Za koji će vam biti potreban 300 g junećeg mesa, može biti i meso neke druge vrste. Dodat ću malu kašikicu vegete, pola kašike soli i posuti malo bibera, a zatim i malo suvog peršuna. U ovu smesu dodat ću jedno cijelo jaje i pola čepa jabukovog sirćeta. Znate da volim da dodajem jabukovo sirće kako bi smesa ostala mekana i to ćete vidjeti u ostatku videa. Sada uzimam 2 okrajka ili pupuške od hleba i izvadit ću ovaj mekani deo iznutra. Dobro ću ga isčupkati pa preliti sa zagrejanim mlekom i sve blago promešati da upije mleko hleb i to će da doprinese da meso ostane i dalje mekano. Dodajem smesu unutra pa ću sve zajedno da izmešam dobro sa mesom i kažem ovo mleko će doprineti također da bude mekano. Dodajem pola kašike prezle i sada ću sve da sjedinim. Smesa za ove naše ćufte treba da ostane ovako dosta mekana i sada samo na jedan tanjir spremite malo prezle. Uzimam jednu veliku kašiku, to mi je mera za količinu i pravim okruglice koje ću ovako da uvaljam u prezlu i to će biti to. Dobila sam ukupno 7 velikih ćufti. Sipajte malo ulja i ja volim da dodam jednu kašikicu margarina ili putera, pa ću to sve da rastopim. Neka vatra bude srednje jaka ili nešto iznad srednje, nemojte da bude jako jaka. Pa kada se ulje zagreje, spustite ćufte i ostavite da se peku. Mi sada spremamo sastojke za sos. Treba će nam 20 g svežeg peršuna koji ćete da iseckate na veoma sitno, a zatim da isperete dobro i tako ga spremite. Ovdje imam i koren celera, jednu malu krišku. Uzimam veoma sitno rende pa ću da izrendam. Vi možete po želji manje i više, zavisno kako volite. Sada ćemo da preokrenemo naše ćufte. One se polako i lepo peku da ostanu mekane. Ja ću vam sada pokazati koliko su mekane. Pogledajte. I ova smesa je zaista savršena. Nakon nekakvih 15 minuta preokrenite 2 put i ćufte su gotove. U istom tom ulju ću da ispečem i malo pomfrita, a zatim spremamo sos. Treba će nam 2 kašike margarina ili 50 g putera. Šta imate vi upotrebite. Sačekajte da sada to se rastopi pa dodajte celer, neka vatra bude srednje jaka i mešajte dok celer onako blago ne omekani, nekakvih par minuta, ne treba duže, pa dodajte kašiku brašna, čak i nešto i manje od jedne kašike brašna i sve sad to zajedno promješajte, neka vatra ostane srednje jaka. Ostavite da se malo uprži brašno minut, 2, pa zatim prelijte sa 300 ml mleka i 200 ml vode. Uzmite mutilicu i neprekidno mešajte. Sada možete malo da pojačate vatru iznad srednje i da mešate. Dodajem začine, kašiku soli, malo bibera i sve ću da promešam. Jako brzo će se ovaj naš sos ugustiti i kada ovako postane gust, otprilike 500 ml tečnosti je po meni sasvim dosta da dobijete jako fin krema sos. Sada dodajte peršun i sve zajedno promešajte. Kada se ova smesa sa peršunom počne ovako da vri, promešajte, isključite ringlu i naš sos je spreman i gotov. Odgore možete da pospete malo limunovog soka. Ako nemate, možete i jedan čep sirćeta. I kao što vidite, dobili smo savršen sos. Ćufte sam obavezno držala pokrivene. Sad ću vam pokazati kako su mekane. Pogledajte vi to. I sad ćemo da promešamo sos. Po meni je ovo idealna gustina. Vi naravno možete da dodate manje ili više tečnosti, zavisno kako volite, ali imajte na umu da će ovaj sos da se dodatno ugusti kako vrijeme prolazi, tako da je po meni ovo neka, pa da kažem, idealna kombinacija sastojaka. Sos je zaista savršen.
preukusan. Ukoliko ne volite celer, umjesto njega možete koristiti i beli luk tako što ćete ga izrendati na veoma sitno. A ukoliko volite celer, ovo je zaista jedna predivna kombinacija koju vam predlažem da isprobate. Pomfrit sam pekla u toj istoj masti i zaista je poprimio onako taj miris i ukus mesa i tako je ispao mekan. Sada ćemo poslužiti. Vi ovaj ručak možete da poslužite i uz pire krompir, zavisno od vašeg ukusa, i mogu slobodno da kažem da je ovo jedan savršen recept i da vam preporučujem da isprobate ako niste probali ništa slično. Sastojci su zaista veoma jednostavni i ovaj recept vam se priprema za nekakvih manje od sat vremena. Možete i ovako samo sa viljuškom da meso sečete, ne treba vam nož, toliko je mekano. Nadam se da vam se recept dopada i da će vam poslužiti kao ideja za ručak. Hvala vam mnogo što ste pogledali video i ljubim vas sve puno, prijetno.